Zamisao je da prostor koji sada privlači najmlađe Kragujevčane bude objedinjen u kompleksu u blizini teniskih terena. Scenu dimenzija 8x8 metara, za koju će biti razmatrana raznovrsna idejna rešenja, koristit će sva gradska kulturna, umetnička, neafirmisana društva koja će biti birana na konkursu. Koliko su mladi već zainteresovani za umetnost, potvrđuje i primer da u gradu funkcioniše 6 amaterskih pozorišta. Pripremanje terena podrazumeva angažovanje ne samo administracije, već i infrastrukture. Za letnju scenu ukupan iznos projekta je 1.400.000 dinara, s tim da Ministarstvo omladine i sporta učestvuje sa 1.200.000, a grad Kragujevac sa 200.000. I naravno, grad Kragujevac, pored tog financijskog dela, u tome učestvuje sa nekim neposrednim svojim kapacitetima. Znači, obezbeđivanja prostora, obezbeđivanja električne energije, osvetljenja i svega ostalog. Pored ljubitelja sporta tokom leta, zabavi se nadaju i mladi koji su naklonjeni umetnosti, a koji svojih 5 minuta očekuju upravo na letnjoj sceni. Naša ideja jeste da ceo potez u velikom parku ili gornjem parku, ako hoćete, se nameni mladima. I to pre svega sad infrastrukturnim radovima. Znači, pored letnje scene, mi smo aplicirali sa takođe kod Ministarstva omladine i sporta sa projektom za obnavljanje popularno nazvane karting staze. Naša ideja jeste da, pošto je već izvesno da ćemo taj projekat biti odobren, da obnovimo tu karting stazu infrastrukturno, znači da se obnovi taj asfalt, da se izvrši ta horizontalna signalizacija potpuno nova i vertikalna, znači sa znakovima, svime ono što podrazumeva saobraćaj, samo što naša ideja je da tu napravimo jednu malu simulaciju saobraćaja i da u saradnji sa Automoto Savezom Srbije i sa Agencijom za bezbednost saobraćaja podučavamo najmlađe ljude kako je zapravo pravilno ponašanje u saobraćaju. Prostor u velikom parku nije jedini koji će biti obnovljen. Umeđu vremenu pregovara se sa donatorima iz nevladinog sektora i Rotary kluba koji su zainteresovani da adaptiraju dečija igrališta poput onog u parteru solitera u centru grada koje su već izgradili prijatelji iz Piteštija.